do akademije. Put ćete preći, neće biti kraja vašoj ludoj sreći. Dan je 12. a mesec je 3. Repriza predstave Rogovi u vreći. Jel počinjem? Počeo sam povedati. Nikad nećemo snimiti ovo, draje. Znam, ali nećemo snimiti nikad. Ovo mi je najteže nešto. Što ne otpam ja na. Popredit ću. Ne sad. Kako si krete? Kako se pleziš? Nemo molite da motar šupicama, smiješno mi. Samo sekund. Snimamo dva.